Meni je lično da bilo jako interesantno kao novinaru da snimim film o jednoj novoj političkoj opciji na srpskoj političkoj sceni, a to je srpska desnica. I negde mi je Miša Vacić bio interesantan uopšte kao ličnost, jer mediji su sasvim, rekla bih, neopravdano i nepravedno napadali tog čoveka godinama unazad, dok je bio i pokretan 389, ne samo sada, i prosto njegovo političko delovanje izjednačavali sa nasiljem. Dakle, prosto to je toliko bilo u jednom trenutku učestalo da sam ja rekla hajde da ja vidim stvarno ko je taj čovjek i da vidim šta radi ta srpska desnica. Dakle, nije istina kao što pokušava da se predstavi u javnosti da se Miša i ja znamo i da je ovaj film naručen i ne znam šta već ste imali prilike i da sami vidite pre mjesec dana da samo u Srbiji postoji taj sociološki fenomen da ćete vi napasti nešto što niste uopšte pogledali, a evo mi smo se suočili sa tim. Tako da film još uvek zaista nigde nije prikazan javno i tek bi trebalo posle ove večerašnje premijere, koliko sam ja čula, da bude i dostupan na televiziji i na YouTube-u. Moram istaći da je ovo faktički treći zapravo dokumentarac već o mom radu, mojoj borbi, da svaki je zapravo izazvan zbog reakcija koje ima protivnička strana koja na svaki način gleda da me satanizuje, da me predstavi kao nekakvog fašistu ili retrogradnu silu i snagu mraka, što zapravo nije istina, i onda ljudi pogođeni tim predrasudama reaguju na način da njihov odgovor, čak ne ni moj, nego njihov, bude u iznošenju istine ili drugačijeg svetla, pravog svetla i prave film. Znači, sada je reč o filmu Miša, autora Tine Milanović, koja je novinarka s kojom ja imam dugogodišnju saradnju i kod koje sam gostovao u nekoliko emisija i koja je imala prilike tako da me upozna.